Niški klinički centar zbrinuo je četvoro teže povređenih pacijenata u saobraćajnoj nesreći kod Leskovca. Trenutno se nalaze na klinici za anesteziologiju i po rečima lekara nisu životno ugroženi. Za kratko vreme svi su reanimirani, urađena je dopunska dijagnostika i oni se nalaze na klinici za anesteziologiju kliničkog centra u Nišu. Radi se o politraumama. Niko od njih nije vitalno ugrožen, a dijagnostikovane su tri teške povrede. Niška hitna pomoć je učestvovala u zbrinjavanju unesrećenih sa čak pet ekipa. Došlo je do sletanja autobusa na delu autoputa gde se isključuje za Leskovac, tako da smo mi u prvi mah poslali dve ekipe i posle kontakta sa, znači to je bilo nekde oko 1.40 noćas. Umeđu vremenu sam ja stupio u kontakt sa policijom iz Leskovca i kad smo dobili podatke da se radi, da ima više povređenih, nekde oko 30 putnika je bilo, poslali smo još tri ekipe. To je 90 km odavde do Leskovca i nazad, znači prva ekipa je za pola sata bila na licu mesta. U Leskovačkoj bolnici zbrinuto je 28 povređenih, a 14 je odmah nakon ukazane pomoći pušteno na kućno lečenje.